Poštovani gledaoci, dobrodošli u emisiju Odgovor. Moja gošća je profesorica i dekanica Pedagoškog fakulteta u Vranju, a Univerziteta u Nišu, međutim, ona se bavi i stvaralačkim radom. Piše poeziju, prozu, naučnu, odnosno književnu kritiku, kao i svoje naučne radove, književnost za decu, eseje. Verujem da već pretpostavljate o kome je reč. Reč je o Sunčici Denić. Sunčice, dobrodošli. Dobro vas našla. Hvala na ovakvoj najavi. Nemoj na čemu, ima tu mnogo toga o vama da se kaže, ovo je nešto najkraće što bi moglo za početak. Hvala vam što ste se odazvali našem pozivu, da dođete na kanal Vranjski plus, vi ste prvi put kod nas. Jesam i lepo vam je ovde. I hvala što ste me pozvali, naravno. Nadam se da ćemo se lepo družiti narednih pola sata sad, koliko već imamo vremena. Povod za vaše gostovanje je ova poslednja, ajde da kažem, nagrada u nizu, pošto ih ima mnogo, nagrada Grigorije Božović, koju dodeljuje Društvo književnika Kosova i Metohije. Pa koliko vam znači, najprej sve čestitke, naravno, na nagradi, koliko vam znači ova nagrada i ima li možda, verovatno ima, ali da li pravite neku paralelu, vidite li možda neku sličnost između vašeg stvaralaštva i stvaralaštva Grigorija Božovića? Nagrada mi mnogo znači, zaista. I ne znam šta bi me toliko obradovalo ovih dana i uopšte kada je u pitanju stvaralaštvo više od ove nagrade. Od ovoga, od ove vrste, da kažem, identifikacije sa nagradom koja nosi to ime, jer Grigorije Božović je do današnjeg dana jedan od najznačajnijih srpskih pisaca sa Kosova i Metohije. Naravno, on je neko ko je pre 100 godina stvarao i bio i novinar i pisac, hroničar, putopisac, ali je svejedno njegov književni izraz do današnjega dana jedinstven. Nagrada je utvrđena pre nekoliko decenija, nije se dodeljivala dve godine, Društvo književnika što dodeljuje, i za mene je zaista ovo bilo i iznenađenje, ali i velika radost. A to, da li ima neke sličnosti? Pa sličnosti ima što smo možda oboje sa Kosova. On je iz Metohije, ja sam sa Kosova, iz centralnog dela Kosova rođeni. Eto, vidite kako nas život prenese negde. To je sličnost i to je velika sličnost, zašto, za književnog stvaraoca, jer očigledno je da su nam izvorišta bila identična. Meni sada i posle 100 godina tamo čini se gde je on stao. I ne samo meni, ima ljudi koji se bave ovom temom i ne samo ovom. Ali eto, pretpostavljam da je komisija i žiri koji je ocenjivao ovu vrstu identiteta, da kažem, prepoznao i to. Ja uvek mislim da stvaralac, autor i nagrada imaju nečeg zajedničko. Pretpostavljam da je taj svet, taj mitopoetski prostor koji se pretvorio u našu metaforu. Možda smo trebali na samom početku da kažemo, nagrade u stvari za vaš poslednji roman Svet izvan, koji je upravo ispred nas, koji je izašao krajem 2014. Da. I sad na početku, ako možemo malo da pričamo i o knjizi, jeste da sad nije promocija, ali eto, zašto da ne. Na početku kažete da ova knjiga treba da počne od nule. I to je onako meni baš nekako bila upečatljiva rečenica, onako i krupnim nekim fontom izdvojena. Pa šta to znači? Zašto baš od nule treba da počne ova knjiga? Dobro ste to prepoznali. Mnogi su me zaista pitali šta to znači. Ta rečenica je zaintrigirala mnoge čitaoce, mnoge književne kritičare, mnoge ljude. Ona je meni značila i bila je meni potrebna, zapravo taj moj uvodnik, jer ona je odredila moje pisanje kada je reč o ovoj knjizi. Ne govorim samo da je knjiga imala nekoliko verzija i da sam je dugo radila i da sam menjala. Dakle, ima i toga, naravno. I onda kada sam u jednom trenutku napravila tu inverzivnost u rukopisu, ja sam se, eto, latila te kvalifikacije, dakle, da izbrišem sve i da počnem iz početka. Isto tako kao što bismo izbrisali nešto što je ružno, nešto što je ružan san, ajde da kažem, ali i java. Dakle, ajdemo da počnemo od nule, ajde da počnemo drugačije. Dakle, mislim da je ona na neki način najavila neku moju poetiku kada je ova knjiga u pitanju. Počet ću onako kako niko nije počeo, ne govorim najbolje, nego onako kako umem. Dakle,
možda može i ovako. Eto, to je ta nula. Nula kao veliko polazište, ne nula kao ništa. Kao početak. Nula kao veliki početak, tako je. Evo, za one gledalce možda koji nisu čitali knjigu, da ih malo zainteresujemo i da malo, ajde da kažem, i prenesemo radnju. Radnja je smeštena na Kosovu, u selu Ugljaru, jer tako? Najveći deo prostora u knjizi je prostor iz Ugljara, ali je to, kada je u pitanju literatura, ajde da kažem, i metafora, dakle, ajde, jeste, ovde je konkretno Ugljare. Ali u stvari metafora možda cijelog Kosova i Metohije i uopšte sa čime se sve jednostavno narod koji je ostao na Kosova i Metohiji suočava. Ja sam progovorila o tom mikroprostoru, a reč i moja tendencija jeste bila da govorim o opštem prostoru koji je, eto, sličan Ugljaru. Dakle, i zato kažem, iako je Ugljare smestio tu radnju i likovi su se pronašli tu, prepoznali ili su se stvarali, ima deo, pošto je knjiga sastavljena iz tih mozaika, priča, celina, ima deo koji je, eto, smešten u Vranju, na primjer, ali je ta potreba za identitetom bila moj cilj za ćutanjem, da prepoznam još negde one koji tragaju, eto, dakle, ima i Vranja, ali nije to toliko bitno. Ugljara je ovde zaista kao velika, da kažem, veliki simbol onoga što jeste i što nije. Veliki simbol, ajde, i stradanja, ali i onoga što može biti neka vrsta opstanka. U Ugljaru postoji kamp za, nažalost, izbeglice, odnosno za ljude koji su bukvalno pobegli par kilometara samo od svojih kuća, a ne smiju da se vrate, a s druge strane ne žele da idu dalje. I sada jedan, znači, meni je onako vrlo upečatljiv moment kada opisujete jednog lika koji bukvalno svake noći pred spavanje sa nataknutom onako kapom na pola glave da ga ne bi prepoznale bivše komšije Albanci, ide do svoje kuće samo da je obiđe i onako pipne samo ogradu. To je baš neka ogromna tuga, rekla bih. U Ugljaru postoje dva prostora, dva kampa, što bi se reklo. Jedan je od kuća limenih, to su neke barake preostale, već kontejneri, i drugi je također, ovaj je u samom centru sela, i drugi je na kraju sela, također napravljen za one ljude koji su sa Kosova, ali nisu imali snage da odu dalje, nego su hteli tu da ostanu. Dakle, iz Prizrena, Uroševca, ali su ipak ostali tu. Dakle, i vrlo nehumana dva, rekla bih, prostora. Jedan o kome vi govorite jeste kontejner naselje, i to je lik, a to je, nije jedini, da, napustio je kuću, mora je da ode iz Kosova Polja, to je 2 kilometra. On kaže, meni je bitno, ja ne mogu da uspavam ako jednom dnevno ne prođem, a to radi uveče da ga ne bi prepoznali, i dodirnem kapiju koju je sam pravio, farbao, ukrašavao svoje dvorište. Dakle, to su teške sudbine. Da, velika tuga. Da, da. Doduše, taj kamp se polako gubi, izmešta se, jer nemoguće živjeti u kutiji od lima. Da, bez struje, bez vode. Da, znači, da. Prosto, stvarno nehumani uslovi, kao što ste rekli. Da, a ovaj pak drugi, o tome govorim i pišem i o tome često govorim. I to je takođe jedinstveno naselje, da tako kažem. Zovu ga Bergen naselje. Na kraju sela prema... A to ono, ovi što kao nešto ih nisu prihvatili u ovom kontejner naselju, pa su ih kao izmestili na drugome. To su drugi, ovi su iz Kosova Polja, a ovi su iz Uroševca i Prizrena. I ovi su kao drugačije opisuju, ti kao vrlo statične, kao da nemaju volju ni za čim prosto, da samo im prolaze dani, ovi koji su na kraju sela, koji su u svojim barakama. To je Bergen naselje, oni, već je ta gradnja njihova od tvrdog materijala, bolje su kuće, humaniji prostor. Međutim, to je tako na utrini, tako to jeziva, a oni kako su izgubili svoje kuće i svoj zavičaj, svoje ognjište, nemaju dovoljno snage da stvaraju iznova, i tako su stali, skamenjeni, samo su ušli tu gde su ih stavili, gde su ih smestili, i godinama je to tako čamilo. I o tome govorim, neposredno pored naselja je napravljeno i novo groblje, koje takođe nosi naziv po naselju Bergen naselja. Bergen je naziv logora u Nemačkoj, u Norveškoj, u mnogim zemljama, a ono da bude, da kažem, igra veća ili nesreća autentičnija,
Inače je to nasilje nastalo na humanitarnim, da kažem, osnovama, novac je negde sa strane. Humanitarnih akcija. Da, da, Bergen. Dakle, ne znaš da li je to nasilje gde se živi ili je neka predvodnica za umiranje. A kakvi su po vama ljudi iz Ugljara, Ugljarčani? Vi ih malo opisujete u knjizi. Evo, ja bih samo jedan kratak citat. Uveče se skupe kod rođaka i prijatelja da pretresu dnevne vesti i izveštaje iz Mitrovice, Beograda, Brisela ili nekog drugog bitnog svetskog centra, a sve približavajući se onoj glavnoj temi i velikoj zebnji, priznavanje Kosova, Evropska unija, integracije, subvencije. Pa koliko je običan čovek na Kosovu i Metohiji pritisnut tim velikim političkim temama? Koliko ljudi u stvari dole na Kosovu i Metohiji više nisu obični ljudi koji se mogu baviti sa nekim svakodnevnim poslovima, bašta, kuća, polje, posao, već i te kako se bave tom politikom i taj teret osjećaju na sebi možda? Pa bave se oni, za njima je ta svetska politika zapravo put šta će biti sa njima i ta putokaz. I oni prate, više prate šta se dešava u Briselu nego u selu do Ugljara. Dakle, jer oni više ne obrađuju svoje njive. Kao što znate, veliki deo prostora se ne obrađuje, što iz bezbednosnih razloga, nema i ko, ali naročito njive koje su bliže onih naselja koje su čista etnička. One su tako, jedna velika pustoš, što bi se rekla. Neko mi je rekao skoro, u Ugljaru ne možeš da kupiš mleko. Dakle, nema stoke, nema krava, nema... Ljudi su se nekako zatvorili, bezbedniji su, a kafane i ti već objekti gde se ljudi skupljaju ili kod prijatelja, rođaka, jesu neke vrste, kako da kažem, konferencijskih sala. Mali. Da, vi opisujete kafanu da, kao mesto i da se... Oni prate šta se dešava, dakle, šta veliki svetski centri govore šta će biti sa njima. Eto, više su usmereni na tu globalnu, da kažem, politiku nego na ono što je, da li je paprika dobro ili žito dobro rodilo, na primjer. Da, vi opisujete isto tu kafanu kao mesto gde se bukvalno sve dešava. To je kao neka, što kažete vi, konferencijska sala. Jeste, akademija. I tu se sve, isklapaju se ugovori. Kafane su inače akademije svuda, dobre akademije. Tu se sve pretresa, politika se, naravno, uvek je politika omiljena tema i ostale, sport i tako dalje. Zato oni, mislim da nigde nije običan čovek toliko usmeren na ono što se dešava kada su u pitanju pregovori, odlučivanja, poglavlja, otvaranje i tako dalje. Zapravo prate i to je za njih smernica. A vi opisujete Kosovce isto, ne samo znači iz Ugljara u knjizi, i sad kao da ljudi sa Kosova ipak prate određene predrasude kada krenu van Kosova, da su i manje obrazovani, da su drugačiji. Šta vi mislite? Pa ima svega, znate, ima svega. U centralnom delu naše zemlje ili, ajde, do severnog... Da li osjećaju taj teret ljudi sa Kosova kad krenu? Da li ih gledaju drugačije? Pa kako da ne, kako da ne. Nešto opravdano, nešto neopravdano. Nešto opravdano je, znate šta se desilo? Veliki broj ljudi, sada hteo, ne hteo, bio je prinuđen ili jeste prinuđen da proda nešto od imanja. Kao što znate, za neke prostore na Kosovu, pogotovo oko Prištine, ja govorim o Ugljarčanima i okolini, ne pita se kolika je cena, zato što je to zaista pravo bogatstvo. Ne znate šta je bolje, da li zato što je tu u blizini aerodrom, železnički čvor, plodna zemlja, mnogo izvora, univerziteti, za njih je zapravo to idila. I zato se taj prostor tako kupuje. I na neki način Ugljarečki atar napravio je neku vrstu brane. Više ne, naravno, i to je, sve se prodaje, kao što znate. I napušta i ta vrsta, da kažem, među prostora da bi se napravio taj brisan prostor. I zato je to tako. I naravno, kad neko ode poluobrazovan ili neobrazovan, izazove tamo tu novu sredinu gde je već i ima i negiranja, neprihvatanja. Nisam se time baš mnogo bavila. Uvek me naravno zaboli kada čujem ili doživim ili sam svedok onoga kada Kosovce loše prime, ali šta da se radi, to negde jeste tako.
svi smo pomalo učaureni u svoje prostore, u svoju pravotak. Vi ste inače baš odatle. Da. Je li imate možda... Da. Imam, a da li imam problem? Da li imate problema nekada, ste imali? Da li su vas ljudi gledali drugačije zato što ste eto baš odatle? Ili vam to nikada nije predstavljalo neku smetnju? Pa bilo je drugačije kada sam... Da li je teže? Malo drugačije bilo. Malo je bilo teže. Znate, ja sam predavala albanskoj đaci godinama. Moji učenici sada su akademici, profesori univerziteta, uspešni umetnici i sa nekima se i čuje. Dakle, ja kao profesor nematernjeg jezika mislim da sam i tada napravila izvesnu misiju, jer moj je zadatak bio da promovišem umetnost i ovu nauku koju sam im predavala. Dakle, ja nemam to negativno nasleđe. Moja porodica ne. Ovo je sada globalni problem. Ali ja se ne bavim u knjizi politikom, ne bavim se istorijom, mada sve što je podsjeća ili kada se govori o Kosovu, jeste deo ili dnevne politike ili istorije. Dakle, lično ne. I ovo je svejedno o kome da govorim ili o kome sam govorila. Ja sam svu svoju, kako da kažem, ideju smestila između prostora opšteg i ličnog. I meni se čini, to su sada obrazlagali prilikom uručivanja nagrade, to je i rekao Živojin Rakočević, niko do sada nije tako progovorio o malom, o mikrokosmosu, a taj mikrokosmos je zapravo slika tog makrosveta, makrokosmosa. Ja sam o jedinkama govorila, o sudbinama ljudi, o nekim, da kažem, dijalozima unutar porodice, a to jeste zaista globalni svet. Ajde kažemo, manje sam se bavila epikom i epskom temom, već sam kamo sreće da sam uspela, a ajde da se ponesem i da kažem ovom radošću, možda me je i ova nagrada i ova potvrda čitalačke publike, oni koji su kompetentni da ocenjuju, utvrdila da sam i na neki način iz tog malog ugljara napravila nešto. Inače, meni je onako jako zanimljiva rečenica, misao da se nećemo spasti, čisto je đavolska, koju vi isto citirate u knjizi oca Pajsija. Da li mislite da će se narod na Kosovu spasti? I uopšte Srbija? To ja citiram oca Pajsija i možda je to naš zadatak da stalno imamo kao nauk. Kada bismo svi pomalo nosili tu misao da ćemo se spasiti, to jest ili znanje da se nećemo spasiti ne pripada budućnosti, već prošlosti. Zato je on kaže da je to đavolsko. Dakle, to su reči oca Pajsija, to su reči svetiteljske i to bi bilo dobro da nam bude neka vrsta maksime. Ja sam došla pre dva dana sa Kosova. Jako je teško živjeti tamo i vidi se koliko država ne funkcioniše, koliko nema naroda, da kažem, i koliko su kvalitetni ovi koji su ostali po meni, u kom smislu deluju mi kao svetitelji. Ovo jeste patetika, ali jeste tako. I rekla sam u svome obraćanju da, pošto je bio praznik Bogorodice Trojeručice, koja je zaštitnica pisaca, kada sam dobila tu nagradu, rekla sam da je ovaj veliki dan, a svaki dan provede na Kosovo je veliki. Jeste veliki. Zbog svega onoga što se prolazi. Dakle, nisam ni prorok, ali verujem, ali se nadam, ali volim i možda je to i dovoljno da utvrdim, da kažem, tu misao. Možda ćemo se spasiti. Možda ima nade. Moramo da verujemo i da se nadamo. Pa znate kako, kako je govorio Gundulić, što je gore, bit će dole, što je dole, bit će gore. Svet se menja. Ja verujem. Ja se nadam, jer to nije u našoj moći. To nije ni pitanje ni moje, ni vaše, ili moć da predvidimo, niti je vreme, pretpostavljam da je neko vreme. Možda ipak neko koji je iznad nas. Da, ali verujem da nije priča stala, jer je mnogo onoga što nosi i nema pravde, ne govorimo o klasičnoj pravdi, ali zaista nema ravnoteže, nema onoga što može da
kaže, e, sada je ovde tačka. Ovde se nije stavila tačka. Za sada da, verujem, ali ne. Pomenuli ste praznik ikone Bogorodice Trojeručice. Koliko vam duhovnost i uopšte vera pomaže u sagledavanju i ljudi i stvarnosti i uopšte pisanju i stvaralačkom radu? Ima li povezanost? Vjerojatno malo. Pa šta je vera? Aj, to je pitanje, šta je vera? Dakle, onaj ko se meri prema Bogu, a ne meri se prema čoveku, ništa nije učinio sa sobom. To traganje možda za istinom, možda vera. Ali ja, šta će vam, kako da kažem, neka vrsta pobožnosti i manifestacije ako ste povredili onoga pored vas? Ja tako vidim. Da. I pretpostavljam da bi, da tako možemo jedino da izmerimo svoju pravičnost i svoju težnju i da potvrdimo i da neko oko nas prepozna da zaista tragamo za nekom istinom. A šta nam znači, kako da kažem, krst ako ubijamo, ako lažemo, ako krademo, ako smo povredili sve oko sebe? Da, ljubi bližnjeg svoga kao sebe samog. Tako je. A koliko mi pomaže? Pa ne znam koliko mi pomaže. Znate, postoji, ja sam stalno oca Pajsija pitala o tome, šta je estetika, je ta božanska i ova priroda, kad vidite, kad pročitate dobru pesmu, pa puno vam je duša, napišete nešto takođe. Naravno, on je mislio da je sve to i dobar cvet i lep čovek, Božja tvorevina. I estetsko generalno je jedno, i tamo i tamo. Dakle, lepo je jer ima, da kažem, božanski lik. Ali to lepo umetnosti i lepo božansko, negde još uvek nisam našla odgovor, još uvek tragam za tim. Dobro. Mošo Odalović, inače naš veliki pesnik Isusa Kosova i Metohije, pretpostavljam vaš prijatelj, je objavio baš danas nešto jako lepo vezano za vas, pa bih ja da pročitam ako mi dozvoljavate, evo ja sam to izvukla ako može. Povodom nagrade Grigorije Božović. Kaže, vidi nas, a kasnije ćemo malo kamerom zoomirati, u stvari vi sa, zajedno sa njim. Da, može vidjeti, moj prijatelj. I on kaže, vidi nas. Na knjizi s posvetom Sunka i ja pre nekoliko godina ili beše decenija, u Vranju. Ovde lepo piše da je rodom iz Ugljara, a štampa objavila iz Preoca. Brana Petrović bi rekao, ta nepreciznost žalosti moj duh. Ovo htedoh, potonjih godina napisano je nebrojeno knjiga o Kosovu. Naravno, ima ponešto dobrog, tek ponešto. Nagrađena knjiga Svet izvan zaista je, naglašavam sobstvenim uskitom, izvan i iznad svega napisanog o tamošnjem jadu i čemeru. Čitanjem nađoh se u upitnosti, jesmo li ovo svi zajedno, istim dahom sricali, a Sunčica nebeskim ishodom autor. Sunčica, moja draga Sunka. I sad u zagradi kaže, ete, ima u meni nečeg dok umem da se radujem. A da, da, dobro, prijateljska reč je, vidite, bez mere, a? A to je te, to sam u posveti na knjizi napisala pre nekoliko godina, a to je zapravo Borino ete. To je vranjansko. Ete, šta radiš, pa pitaju starog vranjanca. Ete. E, to je te, ne, nije samo ništa, ne, sve. I tugujem, i čutim, i razmišljam, i borim se, i sve je to, ete. Eto, tako, možda veliki dečji pesnik i veliki pisac, zaista. On je bio i naš gost u Vranju baš. Da, da, mi smo veliki prijatelji, a on ima te mreže elektronske, pa tako prati, i prate i njega. A vi jeste li na društvenim mrežama ili nešto praktiku? Vrlo sam neaktivna, nisam pod svojim imenom, što je takođe možda i greška, ali sam htela da se nekako ogradim, nisam bila spremna da budem aktivna i onda sam se tako povukla. Međutim, vidim da veliki broj mojih kolega ide, prati, objavljuje, učestvuje, vrlo je aktivan tamo gde su, ajde da kažem, Facebook ili već koje druge neke mreže. Nisam nešto mnogo aktivna, ali nisam ni potpuno pasivna. Ja zapravo nemam vremena toliko
za tu vrstu, ajde kažemo, realitija. Da, to je sve sad prešlo više u neku, pa jeste, neku estradu, što vi kažete. Pa i ovo je jedna vrsta, čim vi progovorite o sebi, pa, o svojima. Ovo je drugačije malo, sa ukusom, čini mi se, pa, sa merom, dostojanstveno, a ne na neki način, već da ne komentarišemo to drugo. Svet izvan je u stvari druga knjiga, na neki način nastavak, ajde da kažemo, prve knjige Tri sveta, ili tako? I sad vi ste, imate u planu možda i treću knjigu, pomenuli ste mi u nezvaničnom razgovoru, da, neku trilogiju, aj tako da kažemo, o Kosovu. Da. Pa pišete li, možemo li očekivati možda treću, čime će se ona baviti? Ove knjige jesu knjige o Kosovu, malo se razlikuju. Ove knjige, zato se i zove Tri sveta, koja je imala i neki geografski, metaforično i simbolički, tri, dakle, i sredine i geografske, ali i tri sveta. Ova je konkretnija, usmerenija na Kosovo. I imala sam, nešto i radim, nešto je i ostalo od ove knjige, da ne znam da zatvorim priču. Ja, onoliko koliko mogu, neću zatvarati priču. Koliko mogu, kada je u pitanju, dakle, proza. Neću, naravno, da pišem samo o tome, ali je, meni se čini prirodan sled da iza ovih knjiga bude ta trilogija. Bilo je nekih prijatelja koji su mi predlagali da nastavim roman o nekim likovima kojih ima i u jednoj i u drugoj knjizi, šta bi bilo da ne nastavim. Radovan Beli Marković mi je govorio da mi ta treća knjiga bude posvećena Cavi Ljuški, ona je moj ovako jedan od najtragičnijih likova. Neko pak misli da bi to trebalo da bude Lajoš, bivši glumac srpskog pozorišta, prvak srpske drame, da, u Prištini, koji je na kraju isto završio, koji je završio u tom nasilju Bergen, jednom od spomenika u Ugljaru. Dakle, koji nije verovao da će doći do toga da ga izbacuje iz svog stana. Do poslednjeg trenda nije verovao. I onda je došao bukvalno komšija, ali tako, koji je u njegovu kuću dolazio, pio, jeo. Znači, isto vrlo jedna potresna scena. Jedna potresna scena, a on onako raspućinski razbio tu, da kažem, seljačku, ugljaračku brigu i jednoličje. Lajoš je uneo novi duh. Da, on je kao atrakcija neka i malo su ga svi pribojavali. Jeste, i to je vrlo zahvalno. Trebalo bi da se sretnem sa njegovom suprugom koja živi dalje u Ugljaru. Ja, dakle, ne pišem dokumentarnu prozu. Ona jeste, ima, da kažem, autentične likove, a i nema samo autentične. Dakle, kod mene su i živi mrtvi kao što su mrtvi živi. U knjizi, mislim. Ali je bitno, tražila je razgovor i neke pojedinosti, jer je veoma zadovoljna ovom pričom. Očigledno da traži da se nešto doda. Eto, tako su Kosovci negde prepoznali da sam ja učinila nešto za njih, to jest Ugljarčani. I kada je bila poplava pre 2-3 godine, ona, kako je neko rekao, biblijskih razmera poplava i u Obrenovcu, bila je i na Kosovu, neko od mojih od Ugljarčana je rekao, bilo je i na RTS-u i na nekim drugim televizijama, dobro je o tome pisalo. Ja sam u jednoj priči govorila koliko su se vodotokovi izmenili sada prilikom ovih vijadukta, ovih novih puteva oko Prištine, jer su iskasapili, kako da kažem, njive i naselja, da bi se napravili lepi putevi zaista, da, i brže se stigne. Jedan, ne znam, možda ima, možemo da pročitamo jedan citat koji ste vi na promociji čitali. Onako baš potresno možemo sa tim i da možda zaokružimo priču. Ja sam mislila malo sa jednom drugom. Da, pa mislila da se nećemo spasiti čisto đavolska. Hoćete li da nam pročitate nešto? Mogu. Hoćete iz Tako da, dakle, da odgovorim, mislim da ako me ovako snaga drži, pa nešto po vašem, bilo bi treće knjige. Ja se bilo nadam, pa da nam isto dođete ovde. Hvala. Na kanal Vranjski Plus. To bi trebalo da bude u priči koju ja završavam ovaj roman, o jednom učitelju, koji kaže da, možda se neko i pita zašto me nema, ako me već pored ovog kupoprodajnog ludila zemlje i sebe nisu zaboravili. A taj učitelj koji je bivši učitelj, koji, evo sad ću reći, izgubio, dakle, veru u sebi i sve oko sebe, kaže: mene u međuvremenu, mene je stvorila ova tišina, ovaj grč i neizvestnost, najprije nemaština, potom mogućnost izbora. I sve dotle, dok sam se borio i trudio, ja sam živeo.
Nisam bio sam u toj borbi. Bio sam deo jedinstvene zajednice, rekao bih deo identiteta. Svi smo željno čekali da se nešto dogodi sa nama, da prestane agresija na naš narod i našu zemlju. Verovali smo da je ona naša, kao što i sada mnogi tako misle, spremni da daju život. Ja bih se redovno od pete do glave stresao kad vidim ili čujem onu parolu koja se sada samo na utakmicama vidi. Kosovo je Srbija. Sada mi sve to smeta. Pomalo me i vređa, praveći od mene ludog, kako ovde kažu, zaulavenog. Pa valjda se vidi, valjda i mi u tome učestvujemo. Ne govorim javno koliko mi smeta pesma, to udaranje u prsa, to plakanje i ta pretnja. Smeta mi i naše i njihovo. Kada bi postojala neka sila, pa da nas sve koji smo sada na Kosovu kazni, i naše i njihove, sve. I one koji su sa Kosova otišli, ama sve. Da nas i jedne i druge protera i oduzme nam pravo da ga pominjemo, možda bismo se čestitije borili da ga imamo. Ovako, izgubila se ravnoteža, da neko ovoliko i ovako jača nije primereno. I on sad kaže šta mu je ostalo od svega. Dakle, ostalo mu je samo da vežba disanje, jer on ne može ništa više da promeni osim da vežba disanje, da vežba udah i izdah, i u tome vežbanju disanja, dakle, kada telo dobije neku vrstu ravnoteže, on je prepoznao neku novu snagu. Dakle, ja sam tako htela da završim ovu priču. Jedino sada što možemo učiniti, ne da kažemo da ćemo se vratiti, ne da kažemo da će se nešto mnogo promeniti, ali da nešto učinimo sa sobom. Inače, ovo moram da kažem. Priča o Kosovu nije popularna priča više. Da. Priča o Kosovu je priča rizika. Priča koja, opet rekao na početku, je između politike i istorije. I uvek je neka vrsta ivica noža. Dakle, može vas odneti u patetiku, u mnogo govorenje, u nešto što je i bajkovito, ali ne tako popularno, jer kao da nismo spremni da verujemo i bajkama. I zato je neka vrsta statičnosti, kada se u pitanju naša matična književnost, ne govorim samo o književnosti na Kosovu i Metohiji, ali kada govorimo o globalnom prostoru, literarnom prostoru, kao da je zamorila i pisce, zamorila čitaoce, zamorila sve oko sebe. I ja, kao da sam se, kako da kažem, našla sama u ovome letu. I vrlo često mislim da je veliki teret koji sam preuzela. Hvala Bogu. Ali se nosite sa tim. Eto. Mislim da se dobro nosite i mislim da ste veliku stvar učinili pisanjem i izdavanjem ovih knjiga, pogotovo u svet izvan nekako. Znate, ja to govorim i pominjem negde u knjizi. Čitam Grossmana, velikog jevrejskog pisca. To sam i rekla i pozivam se na njih. Grossman, kao i Kiška, govorio je o svome narodu. I Grossman kaže, ko bi mene plaćao u ovoj državi, govori o Izraelu, isto sa velikom porodičnom tragedijom, ali piše o svome narodu, o svojoj državi. Da. Ko bi mene plaćao da ne govorim o... Ili kako bi ja opstao? Ovaj narod od mene čeka da govorim o mome narodu. Moj zadatak je da govorim o mome narodu. Ja, iako ovako mala je, i verujem da bi trebalo mnogo bolje pisati o Kosovu, ne ovako kako ja pišem. Ali ovoliko koliko mogu, eto, moj zadatak je i moja dužnost da dam nešto. Dobro, vi ste sad malo i skromni, mislim da i nagrada, evo, i Moša kako piše o vama, mislim da sve to govori u prilog tome da ste, vidite, kako jedan dobar posao uradili, da ste te kako dobro pisali o Kosovu i pisat ćete verovatno još, pošto očekujemo i treću knjigu. Kamo sreće da ima manje prostora i manje tragedije, ne bih ni pisala. To bismo svi više voleli, ali nažalost tako je kako je. Da zaokružimo, znači, priču vezano za svet izvan i za Kosovo, odnosno da pređemo malo na poeziju, pošto vi pišete i poeziju, naravno i književno za decu i naučne radove, književnu istokritiku, ali vi ste nam doneli vašu najnoviju knjigu, koju mi je jako drago da želite da predstavite ovde, s obzirom da još uvijek niste javnu promociju imali. U pitanju je zbirka Nevreme.
Da. O čemu se radi, da čujemo malo, da čuju naši prvo, gledalci. Prvo prikazivanje javno, bit će, pretpostavljeno. I meni je izuzetna čast, što je to baš ovde u emisiji Odgovor. Dobro, vi ste i zaslužili, ja sam sa vama i lepo razgovarala. Da, mi smo i ranije sarađivali. Da. Knjiga izašla pre mesec dana i još je, kako da kažem, nije vest, jer tako je nastupilo neko vreme kada sam bila prezauzeta, kraj je bio školske godine, ja sam baš bila opterećena i čeka se neka vrsta promocije i sve danas, sutra da se, i što se tiče medija i ovako, kao što znate, u poslednje vreme sam vrlo malo organizovala promocije, nekako imam utisak da sam malo umorila i Vranje i vranjsku javnost, i onda sam se malo i, ako nije i ovo mnogo, ali povukla. Ali knjiga posle mnogo godina, ovo je četvrta moja knjiga poezije, sa velikom pauzom, ne kažem da je nastala u dahu, ali je nastajala, i jedan je ciklus zaista nastao u dahu, i meni je takođe drago, to je moj izdavač, Albatros Plus iz Beograda, i tako, poezija je nešto drugo, poezija je dijalog sa sobom, to je najveće govorenje o onome o čemu se ćuti. A kad pišete pesme, jel dajete nekom da ih čita najpre? Dajete suprugu, pošto imam pesnik i pisac, jel razmenjujete? Mi smo najveći kritičari. Onako, da, to sam telefon, da. Razmenjujete, pa se onako međusobno kao malo kritikujete. Da, mi smo... Ovo je za... dobro, ovo bi moglo ovako, malo više poradi na tu, ovo, da. Ovo je odlično, ima toga, a? Ima toga, mi smo naravno najupućeniji tu i tu. Naš brak je, koliko je teško živjeti sa nekim ko se bavi istim poslom, a teško jeste, toliko je i dragoceno, jer kako bi, s kim bi i podelila to, i podelio i on takođe. Mi smo jedno drugom prvi čitači, čitalci i prvi kritičari, naravno sada se tu priključila i ćerka, i zet, svi smo se nekako našli u tome poslu, imamo oštru kritiku, najoštrije u porodici, jeli? I naravno da se tu, da tu dođe do intervencija, da tu dođe do ideja, to bude i dragoceno. Najveći deo, naravno, zadržimo, jer pripada našoj misli i našem opredeljenju, ali je dragoceno to čitanje. Ja smatram da je to veoma relevantno i tu nema govora. Dakle, tu jesmo, da kažem, bogati za kritiku. Knjiga je, ima, recenzent je Mihajlo Pantić, on je i na Koricama progovorio. Imala je neka čitanja kod određenih mojih prijatelja pisaca, pesnika, i eto da kažem, opredelila sam se za ovu formu. Jedan sam deo ostavila za neku, da kažem, buduću knjigu, ako je bude, da bih završila ovu ideju oko nevremena. Oko nevremena i opšteg i ličnog, naravno. Tako da knjiga i govori o munjama i gromovima, ali o takvim nedaćama sa kojima se čovek... Prosto u unutrašnjem životu čovek, naravno, nekim emocijama. Naravno. Ja mislim da ste vi možda spremili neku pesmu. Pa ja sam pretpostavila, ja sam pretpostavila da ćete me možda, ako ima prostora... Ima prostora slobodno, naravno. I ne znam, nisam znala kakva je koncepcija emisije zaista, i onda sam, eto, za svaki slučaj ponela. Ne govori da je letargija. Ne piši da je letargija, uči me Saša HT. Ne razapinji spokoj kao što se sa mapama čine, to sa mapama čine, kao što cepaju pravila date reči. Ko kaže da nema trgovine? Ko kaže da trgovine ima? Za jedno i drugo važno je da si čarobnjak, da otvaraš vrtove, zatvaraš kapije, daruješ igračke, neshvaćen si sam. Odskačeš od okoline zbog neposlušnosti i divljeg hoda kroz tuđe. Ne govori da je letargija. Ako hoćeš da napustiš očaj, okreni glavu, pravac samo promeni, putokaz koji ne vidiš za tebe je. To je jedna od pesama. Prelepo.
Ja sam malo prelistala dok smo se spremali, pa se meni dopala isto pesma Da ne volite Mart. I Mart inače, pa onda druga Ne volim Mart u Vranju. Da, to mi je ciklus Zašto ne volim Mart i Zašto ne volim Mart u Vranju. Ja sam napravila nešto što pretpostavljam kada bude čitalačka publika u Vranju se srela sa tom pesmom, da će je upotrebiti u raznorazne svrhe. Jer sam progovorila da ne volim Mart u Vranju zbog Borine Nedelje. Da. Zbog mnogih stvari, zbog Borine Nedelje. Zaista, Borina Nedelja poslednje godine je mene jako opteretila. Cijela priča, i politička, i društvena, estetska, kako god, već oko Borine Nedelje je za mene bila veliki teret. Ja sam sa zebnjom čekala i čekam svaku Borinu Nedelju i zato Mart u Vranju je bio za mene najopakiji, da tako kažem. I zbog drugih promjena, ali to je opet neka bude metafora. Da, Mart kažete i zbog viška soli, ovog onog... Ne volim Mart. Mart kao neki možda prelazni mesec jednostavno između zime i proleće, nekog buđenja. Ma naravno, I onda zbog toga. Naravno, Mart i zbog buđenja. Mart... Što nekoj meni teško padne taj mesec, pa prosto želim da se ovako malo identifikujem. Ja sam najprej u prvoj pesmi zašto ne volim Mart. Ne volim Mart zbog tih nekih datuma, ne volim zbog 8. marta, rekla sam, zbog tog plastičnog cveća i onih karambola, zbog svega onoga što je na ulicama. Ne volim posle, ne znam koje, sve martove, ali ne volim mart i zbog 17. zbog pogroma na Kosovu. Da, ne volim, i onda nabrajam sve te datume u martu koji su za mene veliki teret. I završavam, naravno, sa danom kada se završava i Borina Nedelja, i to je tako prirodno. Srećom, Mart je iza nas. Završili smo s Martom. Ali to da ne volim Mart, molim vas, to je samo meni poslužilo, kako da kažem, da napravim pesmu. Naravno, kao inspiracija. Svaki dan je, da, i svaki mesec, kamo sreće da ih ima više, što bi se rekla, ne. Dobro. Evo, ja bih završila samo sa možda vašom ulogom dekana na Pedagoškom fakultetu. Nešto kratko o tome. Kako ste se snašli? Šta više volite da radite? Jednostavno, kako pomiriti te dve strane? Jer vi ste ipak i stvaralac i pisac. S druge strane, ovo je neka ipak funkcija, da kažemo, manje više administrativna, stroga, ste i profesor na fakultetu. Kako spajate ta dva sveta vaša? Nikako. Nikako. Nikako ne spajam. Ja zapravo tamo i ne govorim o stvaralaštvu. To je inače... Pretpostavljam, bio bi veliki teret, naravno, ne studentima, naravno, priča oko studenata i rad sa studentima je moja najsvetlija tačka. Rad, profesorski posao sa studentima je najsvetlija tačka. Svejedno koliko je to meni teret kada je u pitanju stvaralaštvo. Stvaralaštvo i nastavnički posao je teško spojiti. Teško spojiti. Ovde mi je potrebna sloboda, ovde sam čovek model, ja sam tu da izvršim zadatak, da odradim program, da ispunim zadatke koje su meni dati, ne samo meni. Dakle, i neko ko se gleda, njegov moralni lik i njegov svakakav, da kažem, lik i opredeljenje. I ceo si tamo. I nastavnički posao uzimate potpuno celog. Makar mene, ja se ne žalim i ja zaista... volim svoj posao i pretpostavljam da sam tu na neki način ostavila eto neku vrstu prepoznavanja traga, da ne kažem. I uzajemno je pretpostavljam zadovoljstvo. Ali to pak vrlo malo ima sličnosti sa dekanstvom. To pak kamo sreće da dekan bude neki menadžer i da radi ovaj posao koji rade rukovodioci, koji vode institucije i tako dalje. Jer ja sam bačena u nešto što jednim delom znam, onaj deo koji se odnosi na nastavu, na nauku, i drugi deo je za mene velika nepoznanica, koja je i velika strepnja i zebnja. Ja učim, kad je u pitanju ono što je više, što se odnosi na pravo i na finansije. To je tako, kako da kažem, za mene stresno gotovo. Ali, hvala Bogu, mislim da za sada, kako da kažem, nisam napravila neku veću grešku, trudi se zaista da bude pravično i dobro, da fakultet malo, kako da kažem, drugačije, možda otvorenije, slobodnije, i uvek tako završavam, ili to pomenem na sednicama nastavnog veća, oslobodite se
da budemo slobodni, da možemo slobodno progovoriti, da ne pravimo tabu teme, da možemo sve tu progovoriti, da rešavamo tu probleme, da, kako da kažem, ne živimo kao ljudi brojke, nego da budemo, dakle, i otvoreni za drugi. Dajem se maksimalno, ali možda su nezadovoljni oni oko mene. No. Ali ja sam primetila da vaši studenti itekako dolaze na vaše promocije i prate vaš rad, tako da mislim da... Ali ne govorimo o studentima. Kada je u pitanju dekanstvo, studenti su... Da, ali studenti su, čini mi se, onako baš, da ne kažem super, neku ne znam koju reč da nađem. Vezano, pošto sam vas pitala kako pomirite i ta dva sveta, vaše stvaralaštvo i rad na fakultetu, čini mi se da oni su itekako vaša publika i itekako vas prate i vole i u tom delu. A pa studenti me znate kako kod mene uvek nastava, kako da kažem, zanimljiva, pretpostavljam, i studenti to vole. Malo je drugačije i uvek dobijem tu vrstu dobre ocene od studenta, što za mene, iako kažu da nije realno, pa ne znam kakvi su uzorci, meni je to vrlo bitno, jer ja hoću da vidim da se ono što radim negde prepoznalo. Taj rad sa studentima jeste kod studenta ostavio traga, to se vidi, to se gotovo prenosi. Sada i kada ne zaslužujem, mislim da živim na staroj slavi, što bi se reklo, ali studenti imaju poverenje, dođu kod profesora i onu drugu stranu da čuju. I da, na ovoj promociji poslednje bilo je puno studenta, mada studentima naravno ne čitam svoje pesme i priče, ja čak i mislim da oni ne znaju šta radim ovako, dakle, s polja. Mi imamo veliki broj studenta van Vranja i ne znam. Mada oni prate, sad su te mreže tako aktivno. I znate kako, tu vi ne možete slagati čoveka koji je preko puta vas redovno. I mislim, gde je tu zagonetka? Mislim da mi veruju. Mislim da mi veruju i to mi je možda i najveće priznanje. To ste u pravu, što kažete, čoveka preko puta ne možete slagati, jer evo recimo, ako uzmem sad svoj neki lični primjer sa fakulteta, tačno se znalo kod kojih profesora se volo da se dolazi na predavanja, kod kojih se nije uopšte dolazilo, s kojima je mogla ta interakcija, pa je mogao i razgovor, pa je to sve bilo nekako drugačije, dok ima tih još uvijek možda nekih uštogljenih, hajde tako da kažem, profesora koji misle da eto, samo da ispredajemo, pa idemo, vi učite. Prosto nekako su i nova vremena i tendencije, tako da više studentima pašu profesori poput vas, da, rekli bih da je to tako. Pa zato što je malo labavije, da tako kažem, a da oni misle da sam strog profesor. Tako susretne... Može samo zahtevni kada je reč o znanju, to, da. Ako niste strogi. Sretim se sa studentima koji polažu više puta i kažem, molim vas, gde sam vas povredila? Šta je tu, gde sam pogrešila? Oni se izvinjava. Ja nisam još imala studenta koji reaguje, koji se buni. I zaista to je gotovo neka vrsta arhetipa, što mene, naravno, čini veoma srećno. Dakle, veruju i, ajde, veruju da je to pravično, čak i negativna ocena koja ga, eto, ko zna, promeni mu život i to je tako kako jeste. Dekanstvo je, i tu ne bi trebalo govoriti o pojedincu koji vodi instituciju. Ja sam malo pre u razgovoru sa vašim prijateljima ovde rekla, za Vranje, svejedno koja je dekan fakulteta, i svejedno da li ima taj fakultet, ne znam, izvesni broj prijava od jednih, drugih, nesuglasica, neslaganja. Molim vas, za jedno Vranje je pedagoški fakultet velika vrednost. Državna institucija, državni fakultet u ovakvom gradu je bitna, kako da kažem, naučna, kulturna, ali i ekonomska, ako hoćete, institucija, infrastruktura. Mi trenutno imamo što aktivni, što, da kažem, pasivni, ali studenata, ljudi, mladih ljudi koji se vrte oko fakulteta, po Vranju, u Vranju, žive, doprinose, radaju se, naprave... Jednostavno jedna nova energija. 750 aktivni, oko 1000 ljudi koji su nekako stalno tu za ovaj mali grad na jugu, to je najveće bogatstvo. To mnogo znači. Jeste, jeste. Ništa, Sunčice, hvala vam. Ja bih ovim sad završila naše druženje za danas. Zaista vam hvala što ste se odazvali pozivu. Eto, samo par dana nakon nagrade da dođete, malo pričamo o tome, ali evo i o drugim temama. I pre svega mi je jako drago što ste, eto, prvi put
progovorili o novoj vašoj knjizi ovako javno, odnosno zbirci pesama Nevreme, pa se nadamo uskoro da bude i neka tako javna promocija, pa da dođemo, da mi to propratimo da. I da se i šire čitaloštvo upozna sa novom knjigom. Hvala vama što ste me pozvali. Poštovani gledaoci, ovo je bilo sve za ovo izdanje emisije Odgovor. Još jednom sa nama je bila Sunčica Denić u studiju, profesorica i dekanica Učiteljskog fakulteta u Vranju, ali pre svega pisac i stvaralac. Više smo pričali o njenom stvaralačkom radu, o tome šta piše i o njenoj nagradi Grigorije Božović koju je dobila pre nekoliko dana. Hvala vam što ste bili uz kanal Vranjski plus. Ostanite na pravom ste mestu. Prijetno!